Može, sad ćeš prvo ovako, ćeš tu reći, ja sam Ljupka Gojić-Mikić, a ovo je moj fuck up. Ja neću reći fuck up. Evo već, fuck up. Ja sam Ljupka Gojić-Mikić i ovo je moj fuck up. Jeeej! Bila sam u hotelu s jednom, grupa dečki je bila, stala pored mene na lobiju. I cijelo vrijeme pokušavali sa mnom nekakav kontakt uspostaviti, sa mnom je stajala mama i ja sam onak, mama Isuse, daj ovo su naporni, pa ne, pa simpa su, kaj, pa možda nešto hoće, ne, naporni su, grozno, neću, strašno i tak dalje. Uglavnom, oni su mene par dana, smo mi svi bili u istom hotelu, na Manhattanu, oni su par dana išli za mnom, ostavljali cedulice, ostavljali poruke na lobiju, na ne znam gdje, gdje sve ne. Ja sam cijelo vrijeme važno ponavljala, javite se mojoj agenciji. Javite se mojoj agenciji. Moja agencija je Next Network, javite se njima. I, uglavnom, nakon ne znam koliko godina, ja sam dobila nekakvo pismo od tog dečka koji je bio ono nekak najnapadniji od svih. Samo se zvao Adam, bio... jel? Uglavnom, ja sam dobila to, ja sam ga onak pogledala, da, se poderala, bacila. Nakon par godina, nekakav spot, neke velike face, meni poznata pjesma jer je genijalna, ali stalno slušam i sve to. I pogledam spot i vidim Maroon 5. Adam koji je meni ovako dao pismo i molio da budem u njihovom spotu, ja sam onak, javite se mojoj agenciji. I to je bilo to, uglavnom eto, to mislim da je najgora stvar koju sam si napravila. I živjela je sretno s mužem dok režimo. Da. Znači, nije fakat. Isto na Manhattanu, ali tamo se svašta dešavalo. Iše... Bili smo, u stvari mama i ja smo bile hodale po Petoj aveniji i išli smo na nekakav casting i sad smo mi išli s noge na nogu, nekako po aveniji se vozi, ja sam čula neku muziku daleko, negdje. Vozio se ono, kamion s onom prikolicom otvorenom i gore su nešto svirali i svašta nešto se dešavalo. Uglavnom, taj kamion nas prati, ja hodam dalje, mislim se hoće više proći, ono, najavljaju nekakav koncert, nešto, nemam pojma. Kamion se zaustavi ispred nas. Znači mi hodamo na Petoj aveniji, zaustavi se kamion, frajer siđe dole, stari ligavac, ono, grozno, meni. I ja stojim i on meni dolazi, kako divne oči, plave oči, nikad takve plave oči nisam vidio u životu. Zbog tih plavih očiju sam sišao dole, kupanjem kartu za koncert, dvije karte za koncert. I ovak je koji je ovaj grozno. A moja mama, znači, okrenem se, gledam mamu, a mama, Ljuka, to je Rod Stewart. Ja, kaj? Ko? Ljuka, Rod Stewart. A ja onak bahato, kao neću, mene su učili da ništa ne uzimamo od nepoznatih ljudi u New Yorku, smo... Jel želim tada bilo krivo što te to naučila? Naravno da je. I ona me gleda i kaže, uzmi karte. Ja kažem, neću, fuj, stari nekakav ljigac, Ljubka nije stari ljigac, Rod Stewart. Fini stari gospodin. Dakle, uglavnom, ja sam išla i okrenula se i otišla, mama onako ostala stajati, gledati za njimi i ono, pa ostala sam bez karte, da. Kako nije dobro biti fina cura? Sknežije. Na selu je to bilo, ja sam stala na dvorištu, nešto se slavilo u nekoj kući, u nekoj magli se sjećam. Možda sam imala 5-6 godina, tako nešto. Ja sam stajala, igrala se, meni je to dosadilo. Ja više nisam mogla ući u ovo dvorište i počela sam se derat mama. To dvorište je bilo zaključeno i nisam mogla ući. Kako sam se ja derala? Mama je bilo prasic. Ko? Došle su dvije mame prasice. Skočile na mene i slušale me. Ja sam rekla da to nije smiješna priča. Ja ne znam zašto je mom prijatelju iskvarila to smiješno. Ništa, lijepo su iskopale sa mnom. Od tad ne jedem svinjetine. On. Neću ništa. Pa od tad je u slastičarstvu, znaš, to je to.
One su iskopale jamu cijelu sa mnom, nisu me pojele zato što su imale ono prstenje ili kak se to, znaš ono, pa me nisu mogle, nisu da zaštitu, pa me nisu mogle pojest, inače bi me pojele i mene danas ovdje ne bi bilo. Slasni Galo Gajčić. A nisam baš bila slasni, bila sam užasno mršava, sitna, onak ne znam uopće kaj bi pojele mene. Da. Ali u tom trenutku su svi u kući valjda napokon čuli skvitanje, ali ne moje nego od prasica. Letili van i ja jedino čega se dalje sjećam, kak sam ležala u toj jami, te dvije krmače su bile ovdje, one su cijelo vrijeme ovak išle. Horror priča! Da. Ja sam ovak ležala i samo u jednom trenutku, kak je to jama, bila je svjetla, sam gledala mamu. Moju mamu. Znači, bilo je hrpa muškaraca, nije bilo tate, ali bila hrpa muškaraca i žena i ono, svi, i mladi i stari. Ona je kroz sve njih došla, primila krmaču za zadnje dvije noge i zapicnila jednu i drugu. Mama žeđa, herojske moći. Mama žeđa. Jednu i drugu. Uhvatila mi i direktno sa mnom otišla pod tuš da vidi koliko sam ozlijeđena i da li su me ugrizle, da li su mi nešto napravile. Uglavnom, ja sam bila puna krvi, krvava sam bila, ali od tih ogrebotina malih prstenja i to, ona je mene stavila, krenula me tuširat, a ja sam počela plakati i rekla, mama, ja sam se upiškila. Znači, David Attenborough nema ovakvu priču. S obzirom da si ti knježika i ovo je tvoj kvart. Prava ponosna. Ponosna i voliš se tako, druži se s ekipom iz kvarta. Da li bi ti, evo Mija, nastaviti? Bi li ti usrećila sad jednog prolaznika i rekao mu, ono, evo, želim vam dobar početak tjedna i evo, počastila da plaćam. To radim svaku malu. Pa evo ti sad pred kamerama. Pa evo kamerama. Moramo to snimiti, tako da mi to znamo. Ja to radim svaku malu. Evo ti izazov. Pesma grozna. Ajde, dobro, ajde. Evo, pakiramo kolačić. Ušto je ljetno. Neće se razveseliti. Moraš složi nekog i dat mu kolač. I ljepšeg mu dana. Da. Neću još. Ajde, traži. Ajde, traži. Ko ti se svidi? Ajde, traži. Evo, knježika ide po kvartu i traži žrtve. A, znam! Evo je. Sprinterica! Brzo! Čekaj, šta ja radim na poslu? Zakaj nisam neke odstudirala? Ti će misliti da bježiš od nas. Čekajte. Molim vas, želim vam uljepšati jedan. Samo i dat vam kolač iz svoje slastičane. Evo kolač. Jako fini. Ne lažem. Bože, za lijep kišni dan. A je, baš lijep. Nekom ispod haustora nekog, ne na klupu. Evo, hvala vam! Super je osjećaj! Da!